Kakav je bio osjećaj biti u reprezentaciji kao tinejdžer, ali i o pripremama za olimpijske igre govori vaterpolista Filip Filipović. Nisam previše razmišljao, niti sam imao vremena previše da razmišljam o tim danima. U to vreme najviše sam bio fokusiran da nešto ne zabrljam, da provodim sve svoje kolege starije na vreme, da odnesem, donesem, prinesem što treba i naravno da pored svega toga u vodi budem konkurentan i da težim, da kažemo, ka nekom svom cilju. Tako da, evo, iz ove perspektive smatram da sve to imalo je nekog smisla i na kraju krajeva i nije, zato što glavni fokus treba samo da bude na bazenu i na onome što radimo u vodi. Na liniji osvojili ste sve što je moglo da se osvoji. Da li mislite da među mladim igračima koji se nalaze sada trenutno u različitim klubovima ima potencijala da vas naslede? Apsolutno. Ne samo da nas naslede, već i da održe kontinuitet i osvajanja i dobrih igara i pre svega način na koji predstavljaju našu zemlju u bazenu, ali i van njega, što je izuzetno bitno jer, kao što svi znamo, sportisti su možda i po najbolji ambasadori naše zemlje, pre svega van ovih granica. U kojoj ste fazi trenutno spremnosti za Tokio, kakva je forma, neću da pitam kakva su očekivanja, jer ćete to tamo sami osetiti i ostvariti ono što bude bilo. Hvala vam na tome, vi ste jedni od retkih predstavnika medija koji nemaju pitanja o očekivanjima. Što tiče same forme, mi smo na nekom, prošli smo, da kažemo, sam početak, sada sledi, za koji dan slede bazične pripreme, na koje, ja se nadam, odlazimo spremni. To će biti ujedno i najteži, da kažemo, pre svega psihički i fizički deo ovih priprema, pred odlazak u Tokio. Idemo u Sloveniju, bit ćemo tamo nekih 12-14 dana, posle toga sledi povratak u Beograd i do odlaska u Tokio bit ćemo u Beogradu uz neki pripremni turnir koji još uvijek nismo sigurni da li će se održati ili ne u odnosu na ove epidemiološke situacije, tako da spremamo se, nije lako, godina imamo koliko imamo, ali znamo šta nam je cilj, znamo ka čemu idemo i ja mislim da pogotovo što smo timski sport, kada je teško, pogledate svog saigrača, oni vas uvek podrže, daju vam neki vetar u leđa i sve je lakše kad smo zajedno.